Ima li koga? Gde ćeš? Isti za to, nema šta je ja volim kako ona. Nosi vetar, nosi lišće popalo. Ja volim to kasno mnogo. Voliš ma nizam. Od tebe ni, ništa nije. Ja volim njen glas. Ostavi. Dobro, jeste, okej, znam, znam. Naravno, nije za svakog kasa. I nema 16. tonalitet. Da kažete moj.